Predsednik opštine Blace Zoran Jozić u Blacu je održao sastanak sa predsednicima mesnih zajednica sa teritorije opštine Blace. Sastanku je prisustvovao i načelnik opštinske uprave opštine Blace Zoran Milutinović, kao i komunalni inspektori. Pa, hteli smo malo i sa predsednicom mesnih zajednica da se dogovorimo, da se vidimo, da kažemo oči u oči, popričamo o različitim problemima koji se tiču njihovih mesnih zajednica, komunalne infrastrukture i sl. Hoćemo da uređujemo i naša sela, naše mesne zajednice, da uredimo infrastrukturu, da malo brinemo o ekologiji, da sređujemo te puteve, kanale, celaste propuste. Znamo da je dosta ima i nemarnih građana koji su dozvolili da sve to bude u stanju kako ne bi trebalo da bude i da kažem da se ne koristi. Imamo dosta parcela privatnih vlasnika koje se ne rade, nisu da kažem u funkciji, i odatle poprično rastinje i slično izlazi na put i pravi štetu i ometa druge ljude koji tu da prolaze. Znači, to je jedan deo stvari koje smo dogovorili da zajedno sa našim komunalnim inspektorima na terenu rešavamo. Drugi deo je rešavanje tih ekoloških stvari, uređenje tih divljih deponija, saniranju stvari, obezbeđenje kontejnera i slično, onoga što je potrebno da se na terenu te stvari prevaziđu. Treće je oko tih otpadnih voda koje isto prave problem u selima. Doneli smo neke zajedničke zaključke i u narednom periodu ćemo zajedno na tome raditi da to rešimo, bilo izradom projekata i projektno-tehničke dokumentacije vezano za izgradnju kanalizacione mreže, bilo za izgradnju septičkih jama u posebnim domaćinstvima tamo gde za ovo prvo nema uslova i slično. I nadam se da ćemo svi zajedno i zajedničkim naporima uspeti da Blace stvarno dovedemo do jedne zdrave ekološke sredine kako i zaslužuje. Imamo sve potencijale, za to imamo uslova. Na nama je samo da ono što imamo iskoristimo i da malo to čuvamo i ništa drugo, i mislim da će biti sve u najboljem redu. Sastanak je bio interaktivnog karaktera i predsednici mesnih zajednica imali su priliku i da obrazlože svoje probleme.